Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz kruga. Kružnica sadrži tačke A sa koordinatama minus 1, 2 i B sa koordinatama 3, 4, a centar kružnice će pripadati pravo x minus y minus 7 da je jednako nuli. Potrebno je da nađemo koliki je poluprečnik te kružnice. Dakle, imamo kružnicu da sadrži tačke minus 1, 2 i da sadrži tačku B, 3, 4. Mi znamo da je opšta jednačina kružnice x minus a pa sve to na kvadrat plus y minus b pa sve to na kvadrat da je jednako r na kvadrat. E sad možemo u ovom prvom slučaju, ako gledamo ovu tačku a, ovu prvu koordinatu da uzmemo da je x koordinata, ovu drugu da uzmemo da je y i ubacimo u ovu našu formulu i dobijemo prvu jednačinu. Ta jednačina bi bila, dakle, umesto x-a stavimo minus 1, pa minus a, pa sve to na kvadrat, plus y nam je 2, pa minus b na kvadrat da je jednako r na kvadrat. Na ovom mestu bih ja iskoristio činjenicu da imamo centar kružnice, da on pripada ovoj pravoj. Šta bi to značilo? Znači imamo tu pravu, ajde ja ću negde ovako sa strane da je prepišem, imamo pravu x minus y minus 7 jednako nuli, mogu na primjer ovo minus y da prebacim sa desne strane, menjat ćemo se znak, dobit ćemo da x minus 7 jednako y, ili mogu to da stavim ovako sa leve strane, znači y će biti jednako x minus 7. E sad, mi kad imamo ovu opštu jednačinu kružnice, zapravo centar kružnice će biti predstavljen sa koordinatama a i b. Drugim rečima, iako sam ja ovde dobio da je y jednako x minus 7, mi nećemo ovo x i ovo y ubacivati ovde gde radimo, nego ćemo to ubacivati da nam bude kao a i b. Dakle, ova x ovde što vidimo, to je zapravo a koordinata centra kružnice, a ovo y je b koordinata centra kružnice. Znači ovo y minus x minus 7 možemo da interpretiramo kao da je b jednako a minus 7 i možemo to da koristimo dalje u ovim našim jednačinama. Konkretno ja želim to da iskoristim u ovoj jednačini jer mi se tu javlja ovo b. Znači imat ćemo ovo minus 1 minus a pa sve to na kvadrat plus 2 minus, ubacimo umjesto ovog b a minus 7 pa sve to na kvadrat, da je jednako r na kvadrat. Drugim rečima, ovo kad imamo ovako minus 1 minus a pa sve to na kvadrat, imamo dva minusa u zagradi. Kod ovih formula za kvadrat binoma to može se prebaci da bude i plus. Znači, umjesto pišem minus 1 minus a, mogu da pišem 1 plus a. Bukvalno dobija se isti rezultat, a mnogo je lakše da izgubimo te minuse, da ne pogrešimo računu. Ovde se oslobađamo od zagrade i dobijemo da je to minus 2 minus a plus 7, znači menja se znak prilikom oslobađanja zagrade, pa na kvadrat da je jednako r na kvadrat. Sad ovde mogu ovo primenom formule za kvadrat binoma da se oslobodim zagrade. To će biti ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat plus. A ovde imamo ovu dvojku, imamo ovu sedmicu, znači to će biti 9, kao da imamo ako 9 minus a, pa sve to na kvadrat je jednako r na kvadrat. Ovo prepisujemo, 1 plus 2 plus a na kvadrat plus, ovde isto po formuli za kvadrat binoma rešavamo, znači 9 na kvadrat je 81 minus dvostruki prvi puta drugi, to će biti minus 18 a plus drugi na kvadrat, to je a na kvadrat, da je jednako r na kvadrat. E sad ovde malo sredimo levu stranu, a na kvadrat i a na kvadrat, to je 2a na kvadrat, onda imamo plus 2a i minus 18a, to je minus 16a, imamo ovo plus 81 i plus 1, to je plus 82, to treba da bude jednako r na kvadrat, znači dobili smo ovu prvu formulu. Iz ove prve tačke, ajmo da uzmemo ovu tačku b pa da dobijemo drugu formulu, nemam ovde mesta, mislio sam da će imati. Znači opet sad u ovoj našoj opštoj formuli trojku stavljamo umesto koordinate x, a četvorku umesto koordinate y, znači radimo po ovoj formuli x minus a, znači x će nam biti 3 minus a, pa sve to na kvadrat plus y nam je 4 minus b, a b smo rekli da je a minus 7,
pa sve to na kvad treba da bude jednako r na kvad. Ovo opet po formuli za kvad binoma prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat plus ovo malo sredimo, bit će 4 minus a plus 7, oslobađamo se zagrade, pa sve to na kvadrat, onda se tu menja znak, imamo 9 minus 6 a plus a na kvadrat plus, ovdje imamo ovu četvorku i sedmicu, sabiram ih, znači to će biti 11, znači 11 minus a, pa sve to na kvadrat, da je jednako r na kvadrat, 9 minus 6 a plus a na kvadrat plus, sad ovdje primenjujemo formulu za kvadrat binoma, znači to je 121 minus dvostruki prvi puta drugi, znači 2 puta 11, to je 22 puta a i plus a na kvadrat treba da bude jednako r na kvadrat. Opet isto ovo malo sredimo, a na kvadrat i a na kvadrat je 2, a na kvadrat, onda imamo minus 6a i minus 22a, to je minus 28a, imamo plus 121 i plus 9, to je plus 130, treba da bude jednako r na kvadrat. Znači ovdje smo dobili dve jednačine, sistem dve jednačine sa dve nepoznate po a i po r, pa to možemo da rešavamo. Ali obe ove jednačine sa desne strane imaju r na kvadrat. Ovo i ovo ovde, pa ja njih mogu da izjednačim. Znači, ova leva strana je jednaka r na kvadrat i ova leva je jednaka r na kvadrat. Pa, bukvalno, pošto je r na kvadrat jednako r na kvadrat, jednu mogu da pišem sa leve strane, jednu sa desne. Znači, imat ćemo da je 2a na kvadrat minus 16a plus 82 jednako 2a na kvadrat minus 28a plus 130. Znači ovo je bukvalno sa leve strane sam prepisivo levu stranu ove jednačine, a sa desne strane sam prepisivo levu stranu ove druge jednačine. Skratimo ovo 2a na kvadrat i 2a na kvadrat, ovo minus 28a prebacimo sa leve strane, postaće plus 28a, znači 28a minus 16a da je jednako 130 plus 82, prebacimo sa druge strane, postaje minus 82, 28a minus 16a, to je 12a, jednako 130 minus 82, 130 minus 82, 30 ili 48, podelimo celu jednačinu sa 12, a će biti jednako 48 podeljeno sa 12, a će biti jednako 4. Dobili smo čemu je jednako a, možemo da dobijemo i čemu je jednako b, mada nema potrebe, pošto nama treba koliko je r na kvadrat, možemo da zamenimo, odnosno ne r na kvadrat nego r, ali dobit ćemo r na kvadrat za početak. Znači, mogu da iskoristim ovu formulu ovde, na primer, da u njoj umjesto a stavljam četvorku, znači bit će 2 puta, umjesto a na kvadrat pišem 4 na kvadrat, minus 16 puta, umjesto a pišem 4 plus 82 da je jednako r na kvadrat. 2 puta 4 na kvadrat je 4 puta 4, odnosno 16, minus 16 puta 4 je 64 plus 82 da je jednako r na kvadrat. 2 puta 16 je 32, minus 64 plus 82 da je jednako r na kvadrat. 32 minus 64 je minus 32, znači minus 32 plus 82 da je jednako r na kvadrat. Aj, nastavit ću ovde. 82 minus 32 to je 50, znači 50 je jednako r na kvadrat, ili mogu da napišem r na kvadrat jednako 50, odnosno r će biti jednako korenu iz 50. Koren iz 50 možemo napišemo kao koren iz 25 puta 2, r će biti jednako koren iz 25 je 5, koren iz 2 ne možemo da izvodimo, nego samo ostavimo tako, znači rešenje, odnosno to koliki je naš poluprečnik je jednako 5 koren iz 2, da vidimo da li imamo nešto od tih ponuđenih rešenja, imamo ovo ovde, evo ga b, znači zaokružujemo odgovor pod b, 5 koren iz 2, dobili smo kolika je dužina našeg poluprečnika kružnice. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se sa novim zadacima uskoro u novoj lekciji, provežbajte ove zadatke, pozdrav i sve najbolje.